Ljudi, ja sam Aleksa i danas ćemo igrati headball sa moje dve sestre. Ja sam Andreja, čao. Anja. Ja sam Maja Milić. Dobro. Znači sad znate ko su. Ja se ne pitate ako se Anja bude javljala, pošto ona će bude komentator. Da. Utišaj to, Andreja, evo ga. Meni je Aleksa lepa. Meni je ružno za tim slušali. I posle mi je Andreja lepa. Ja sam dovoljno... Evo, neka ovako nek se malo čuje. Evo ga. Sad će meni... Ja sam došla tebe. To se meni čuje. Evo, i ja sam tebi. Evo ga sad će. Koliko ti igrača imaš? Nemam pojma. 6. Vidi kakav lijep teren. Wow. I Anja krenula je utakmicu. Nevidljivo smo dobili. Zamjena. Meni konekcija. A tebi? Kakav gol. Moj do tebe je. Aha. Opet do mene, evo. Ljudi, meni je nešto se desilo sa akauntom, pa sam morao da promijenim na Aco Game. Nije više gamer, nego da je game. Aj, glupo mi je malo bilo gamer. Šta bi? Šta bi? Šta se desilo? Šta se tamo desilo? Šta? Bila u golu, izašla mi iz gola. Znači, kao što sam rekao, nestao mi je onaj profil Aco Gamer, pa sam obukao isto odjelo i malo, pošto sam na onom free wheelu dobio 115.000 coina, pa sam se malo utrendao. Če? Nije, do mene nemam dovoljno dobre konekcije. Idi, okej, Andreja. A i onako sam te, znači nema konekcije, ali ja sam i onako vodio. Tako da... Kući... Aj, ček. Mogu ja da igram odmah? Pa ne znam, ti Anju ne znaš valjda. Znam, A nemoj ja. A nemoj ovi. Nemoj Anju. A nikad nisam ispuma. Pa ne, ajde, možda ti verbaš pa u sljedećoj epizodu ti da budeš. Ali jedan, bez ljudi. Samo taj mogu. Ajde, da. Ajde da vidim. A ja pošla tebe. Ha? A ja pošla tebe. Da. A ja, pošto sad Anja sedi, leži između. Nema konekcije. Meni opet. Ček, ja sam i prenos podataka. Moram će te Andra pobediti. Ali biraj neko. Aleksa. Ja, evo. Aleksa. Meni je izašlo mi deo. Ma nisam čitava. Nemoj, izađi deo. Ne znam da ćemo uopšte dobro ispasti ova epizoda jer imamo velike probleme sa... Imaš dio... A ja poželim da idem na utakmicu. Dobro, aj ti igraj, to i ja sve idem ovo. Znači na beginere smo tek prvi meč igramo. Što je stvarno loše. Znači, pošto je i Andreja pošla da igra, otprilike ćemo slično vreme završiti. Nema? Ne, najlakše. Ja sam na mom jednom akauntu imao 1.100.000 golda, pa sam kupio neke ekstra likove. Nevidljivo. Pa sam nabuđio sebe, što mene nabuđio? Nabuđio, mislim, cijel meč.
sve baš nevidljivo. Dakle, tako hoćeš da si, ti sam ti je mala. Ja 6:0 ovog vodim. Još 6:2. Ja 7:0. Ovog mog bušim. A bukvalno. Aha, tu je. Koji sam ja? Tu si Maronu jedan. Moronu. Služaj Moron. Vidi Maronu. Andreju. Služaj Moron. 12:0 ja ovog mog vodim, deo. Šta? Ja 12:0 pobeđujem. Mislim da si rekao 12:0. Kako 12:0? S 0. Da. Bum! 15:0, deo. Ali nije ono još 10. 40. 18. On sam pobedio je 40. Ja njega 18:0. Ja njega 19:0. Ja njega 20:0. Ne, dao mi je prvi gol. 21:1. Meni drugi, meni 5. Meni je jedan gol samo dao, a ja njemu 22 mi je dao. Ja njemu 23 gola dao. Kada igramo košarku, kada igramo rukomet. A igrate svoj. A vidi ovo. I ko je pobedio?